Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo praviti kuću, sobu gdje će da vam stoje nakovani i tu ćemo, kako da kažem, da radimo ove stvari u nakovan, da spavamo mačeve. Ovaj put ćemo ovaj pod porušiti, tako da planiram neki novi blok da uvedem ovdje, pošto taj blok nikad do sada nisam stavio u svoje, tako da kažem, svoje, kako da kažem, svoj projekt, ajde tako da kažemo. Taj blok je, mislim, novi u 1.8.1 došao je. Znači izašao je 1.8.3, ali ne znam, možda da prebacim sve, ne znam da će da mi nestane sve ovo, pošto na 1.7.9 mi je nestalo sve. Znači ovo je to naše preživljavanje i danas ćemo ljudi da pravimo kuću na enčantu, to sam već rekao ovdje, ne znam, ovdje ide ovo. I čekaj da napravimo crafting table, dva će nam trebati, čekaj sam da vidim, a ja što sam sad zaradio ovo na slučajno. I ajde da počnemo, znači ovdje ima 1, 2, 3, 4, 5, znači ovdje bi trebalo to vidjeti. I sad ćemo ovako, znači ovo ima, čekaj, daj nemoj više da se dosadno s ovim, znači ovo gdje sam ja napravio nešto novo. I ljudi, napravio sam, živci zbog glasa, jednom ga tamo, taj blok koji će vam probiti, tamo sam treba da kažem. Znači ljudi, otvorili smo Facebook stranicu, ko zna, ko ne zna, ne zna. Znači otvorili smo je sinoć, link sam ostavio u ovom klipu kako urediti kanal. Znači, da će nam biti dosta, to bit će dosta, ovaj popim svaki slučaj, poslije će nam probati da preredim. Znači, na toj Facebook stranici ćemo dosta toga raditi. Znači, idite obavezno lajkujte Facebook stranicu, znači, na njoj ćemo izbacivati giveaway-eve, neke, praviti neke skečeve i tako, i tamo ćemo vam odgovarati na pitanja neka koja želite mi postavite. Imamo šteki 24, pa ajde još malo oduzmemo ovoga. I šteki 37, dosta će nam to biti. Sad, mislim da se to ovako krafta, čekaj. I sad, kakav će nam, da li će nam ovo uopće lepo stajati tamo, ali mislim da će baš lepo stajati, pošto nekako mi je, a vidimo ovako kad bi još stavio, to ne može. Znači ovaj blok mi baš, ne, nikako to, a ovaj je odličan, a bolje ovaj, vidjet ćemo. Ne bre, taj, čekaj da stavimo ovdje crafting table, evo ga, malo što se znam, čekaj, moram prvo bre ovo ovdje da radimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, znači stavljamo na 3, 4, 1, 2, 3, ovdje, i ovako ćemo sad ovo da stavimo, ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne, 5, znači ovdje, ja brojim da koliki malo ne znam, ovdje, da mi isto kao i tamo, znači ovo, očekaj da stavim ovdje da ne padam. I sad trebamo krov ovako, ne znam da li će ovo ispasti lepo ili neće, ali verujem da hoće, pošto ne znam zašto, ali nadam se da će da uspe, da će da bude lepo i evo ga, to je to.
Idemo da napravimo vrata, znači vrata, izgleda, gdje su mi, 3, ja sam htio napravim za sve, ali nisam. Znači, ajmo mi sad ovo. I evo su ta vrata čuvena gdje se ulazi. Ja sada napravimo polugu, to su ovako pravi, 2. Ja sam pun sad. I sada idemo da postavimo ovaj, ali pre toga nešto problem, ako stavimo ovo sve ovako, ne dobijemo ništa, znači ovo je taj blok koji sam ja mislio, sad ne znam kako će ovo da izgleda, ali bit će 100% nešto, ispašće na nešto, mora da ispane. I pa lepo izgleda. Po meni je baš solidno, nisam znala da će ovako da ispane, ali eto, ispalo je i sada nakovanje. Znači, nakon jedan ovdje, jedan ovdje. I ovdje će da bude crafting table i to bi bilo to, znači ovdje ćemo napišemo ime koliko vredi, jedan level, neće da ništa napišem. Znači, to je to i idemo sada na krov, znači krov će, da vidimo 40, pa bit će dosta, znači ne, idemo da napravimo krov. Krov će ovakav da uzmemo da ga ja ubodem. Nećemo od toga, nego od, da li imam ja to kod sebe, napravit ćemo još, znači od slebova, ako se tako kaže, ili dasaka, ne znam što sam ja ovo stavio na engleski, pa znači, čekaj, izbaci ovaj grumen zlata, šta će li. I sada ćemo ovo ovako postaviti i polomimo ovaj slep i evo ga, znači ovako ćemo da ređamo. Gledaj ovo. Ajde, znači da napravimo ovaj krov i da vidimo kako će ovo da ispane. I uskoro ljudi trebam da kupim novi mikrofon. Pošto vidim ja da se nešto ne čujem kako treba. Ako imate neke dobre mikrofone, dajte mi dole link i ja ću da vidim ako može da se uklopi moj budžet. Šalim se malo. I ajmo ovdje ovako. Ne, sad ću opalim se. Sad. Mogu sam ovo odmah sa cijelim blokovima. I eto, to je taj krov. Vidimo kako sad to izgleda. Evo kad znači to ovako izgleda, pa meni je onako baš lepo i ovdje unutra modern, ovdje ćemo dodati nešto što je preprazno. I dobro ljudi, to bi bilo to za klip, hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem. Ali tada, ćao!